Zdrav radnik, bezbedan radnik je uspešan radnik, a samim tim i proizvodnja. Vi ste u korporaciji Tigar osoba koja je zadužena, da tako kažem, da profesionalno brine o sprovođenju zakona. Pa ću vas na samom početku sugestivno pitati najpre nekoliko reći o vama, o tome ko ste, čime se bavite i naravno da li kao profesionalac ovo što radimo prihvatate kao nešto veoma značajno. Pa evo da vam se prvo predstavim, ja sam Slađana Burić, završila sam fakulte zaštite na radu, u Tigru AD obavljam poslove rukovodioca odelenja za korporativnu bezbednost i konsulting. Samim tim što imamo odelenje koje se bavi ovim poslovima, odnosno poslovima bezbednosti i zdravlja na radu, kaže vam da je ove poslove iz bezbednosti Tigar prepoznao kao veoma značajne za naše ljude, za naše radnike, znači Znači, prepoznali smo da je to jako bitno, znači da sačuvamo naše radnike, da su oni na prvom mestu, tako što smo formirali ovo odelenje koje se bavi bezbednošću i zdravljem na radu i imamo i licencu iz ove oblasti, tako da smo proširili posao da možemo ove poslove da ponudimo i našim korisnicima. Da kažem da u odelenju imamo 6 zaposlenih, to su inženjeri, stručni ljudi koji obavljaju svoje poslove jako stručno i odgovorno i mogu da kažem da sam zadovoljna i sa mojim zaposlenima, a i sa menadžmentom Tigra koji su dali svoj doprinos i razmišljaju o ovoj oblasti da se ta oblast poboljša i da se podigne na jedan viši nivo. Dakle, ovaj zakon kod vas, da tako kažem, ima potpunu primenu i prihvatili ste ga kao nešto što je neminovnost? Da, u potpunosti. Mi smo od samog početka, mi postojimo ne od juče, ne od prekjuče, ono što kao znamo svi od Tigar od kad potiče i od uvek je pratio i primenjivo sve zakonske obaveze koje se tiču, sada govorimo o bezbednosti, znači, međutim, mi smo svake godine poboljšavali bezbednost i zdravlje na radu, znači, uvek smo radili na tome da te poslove usavršimo, podignemo na viši nivo, a sve u cilju da sačuvamo zdravlje i bezbednost naših zaposlenih. Ajmo o nekim detaljima baš upravo o to. Pa je ovako, na prvom mestu veliku pažnju poklanjamo obuci zaposlenih. Znači, kada nama dođe neko ko treba da se zaposli na nekom određenom radnom mestu, prvo obavimo jedan intervju, da vidimo kakvom se zaposlenom radu, o kakvim karakteristikama ličnosti, a kasnije, pre nego, to moram da naglasim, pre nego što dođe na svoje radno mesto i dobije radni zadatak, znači imamo obuku, odnosno osposobljavanje za bezbedan rad. Prilikom tog osposobljavanja, znači, razgovaramo prvo uopšteno o bezbednosti, o značaju bezbednosti, onda ih upoznajemo sa njihovim radnim mestom, njihovim radnim zadacima, upoznamo ih sa rizicima, pretpostavljam. Da, to sam htjela da kažem. Znači, konkretno o tom radnom mestu, sa kojim opasnostima i štetnostima bi se oni sretali na tom radnom mestu, a što je još bitnije, sa merama bezbednosti koje oni moraju da primenjuju da bi zaštitili svoje prvenstveno zdravlje i bezbednost. Tu moram da kažem da se trudimo
da ljude jednostavno naučimo da oni sami sebe zaštite, što mislimo da je jako bitno. Ta disciplina neka. Da, mislimo da je jako bitno da oni shvate i da jednostavno nauče kako sebe da zaštite prilikom te obuke koju mi imamo pri zapošljenju. Tako što ih jednostavno ne da kažem da ih nateremo, nego jednostavno im dajemo sugestije kako da razmišljaju o toj oblasti, kako da nauče da prepoznaju sve opasnosti i štetnosti koji su oko njih, da prepoznaju i da se i aktivno uključe u bezbednosti. Nama je jako drago kada naš zaposleni dođe sa nekim predlogom, sa nekim inovacijama, kad kažu ovo i ovo trebalo bi da malo poboljšamo, ovde i ovde bi trebalo nešto tu da odradimo. Znači, mi smo ponosni kad nam radnik nešto predloži, kad su aktivni učesnici u svemu tome, i to nam je i svrha i cilj.